super. Ovako, s moje desne strane, Vesna Zmijan, šta da kažem, svi znate ko je Vesna, naravno. Super, super smo imali emisiju, boga mi, bilo je baš lepo. Vesna i Nikolija, baš je bilo lepo. Ona je bila divna emisija. Bila je divna emisija i super smo bili gledani, iako ne, dron upao bio na teren, baš kad smo mi radili emisiju, ali smo bili jači od drona. Tako je, da, ipak odron je odron bio tamo. Evo, ja ću popričam samo evo sad s vas dve, pa onda idemo redom. Vesna, šta je obeležilo ovu godinu? Tebi ili po tvojom mišljenju, okej, okay, mislim... Pa, svašta nešto, ono. Uglavnom, radna, burna. Burna, boga mi. Nikolija sa njenim uspesima, ja sa mojim rastancima. E, čitaj, jeste se pomirili ili niste? Ko, ja i Željko? Da. Jesmo. Mislim, progovorili smo. A, niste se ono ljubavno pomirili, ne, nego ste... Pa nismo još. Okej, dobro, to, okay, to je lepo čuti. Sve zavisi od vas. Ako navijate, da, onda ćemo se pomiriti. Ako vi nešto se bečite... Gledaj, Vesna, meni je najbitnije da ti budeš srećna. Ako ti kažeš da treba se pomiriti, ja ću navijam se pomiriti. Ako te povredio, ja ću se ne, da navijam da se ne pomiriti. Znači, od tebe zavisi. Dobro. Okej. Okay. Dobro, to znači, ćemo u sledećoj emisiji da objavimo šta se desilo tako i u novoj godini. Da. Dobro, zaista što se Vesne tiče žestoka godina, Nive se morate pitati, mi se nismo vidjeli, boga mi dugo, ali sam ja vidio... Ajde, pevamo u novu godinu. E, sad ćemo to, to ću... Ajde, ajde, pre toga, gde pevaš novu godinu? Ja pevam novu godinu u Beogradu u Fancy kafani. Pošto smo u velikoj gužvi, nastavljamo dalje. Aha. Prvi, drugi... I zaustavit ćemo se tamo negde petog posle 4. januara mog rođendana, tako ko živ, ko mrtav sa mnom za novu godinu. Svaki, znači to će da traje nekoliko to dana. To će da traje i nekoliko da traje. Dana. Dobro. Znači pratit ćemo, pa eto, čuli ste. Ajde, šta misliš, ja sam... Ovde. Koliko sam puta umro, a ti me oživjela. Koliki sam pijanac bio, a ti otrijeznila. Kakve su vatre gorjele, a ti gasila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Posle tebe je gola ko pustinja, posle tebe mi ljubav dođe kao milostinja. Ima noći kada tugu točim mesto vina, al nema dana koliko je na srcu rana. Zamirišu i orgova.